Ćao Milane! Evo non stop se javim. Šta radite, gdje ste? To je pretjerano da sam se javio. Pošto smo sada na plovećoj promociji OM kafe, onda je red da vas pitamo s kime pijete prvu jutarnju kafu. Sa... Dakle, što je najgore međusobno. Da, to je već postalo, da kažem, toliko odvratno da ja više ne mogu da gledam. E, što je najgore, počeli smo da živimo u istoj ulici. Au! To je da, još gore. Vreme je samo da se uselim u jednu gajbu i to je to. Ali ja najčešće pijem sam. Ja sam, da kažem. Kao Milane! Možemo dalje. Ne se zasitite jedni drugi pred kraj sezone ovako. Da, pa, sad je kraj sezone. Da, da, i Dimitrije ide 18. na more i ja sam odlučio da budem ispred njegove zgrade sa sendvićima i sokom da se uverim da je otišao. Pa, vidaj patkice male, vidaj. Dimitrije sigurno ide u Grčku. Da, u Grčku, da. Da si im prošli put pričao si grkofil. Ja sam, da. Grkofil, otak je bio. Tako zvani fanariotski pokret, ono božao. Ja sam fanariota i zalažem se da bude, da kažem, datum. Da. Sve. Kod svojih i zore ide. Iz plastične zore. Ja, da vas pitam, pošto je ovo početak dana, jel početak dana je bio 10 sati, a vi ste državni posao, jel ima nekog utica promjena ovog radnog vremena? Ima, kako da ne, ima. Mi doista ozbiljno shvatamo, doista... Ja sad od kad je radno vreme od pola devet, nama je stvarno teško. Pola osam. Pola osam. Pola osam, pola osam. Da. Doista smo ozbiljno shvatili i mislim da idemo ka tome da ispunimo sve norme previđene. Koje su nama zadate. Jer ako je već primano da kažem... Boro! Dobre. A možete li da zamislite kolektiv i da zajedno odete i na odmor? Mogu da zamislim, nije loše ovaj, kako se zove to, mislim. Ali morali samo nas trojice, ne bi mogli sa ženom. A što bi žene rekao? A da, mogli bi na radni odmor. Da idemo, Dimitri super ima dobro ideje. Super smo se, bili smo na Kopaoniku, ovaj, to je prvi put da smo otišli na strojice negde solo i super smo se provali. Jer ja sa seljacima ne idem. Dimitri ima dobro ideje da se negde, ovaj, odemo na neku vikendicu, negde da napišemo ili još neku predstavu ili scenariju za film. I uradite da. Priloge za odmaralište naše firme, i... naša firma ima 3-4 odmaralište na Fruškoj gori. A dobro, kako ti odmor na Fruškoj gori, pa ti je toliko blizu Novog Sada, pa koji da nisi novo? A šta veće ima gore, ovi iz autonomne veće, da kažem gore. Dobri novo, renovirano, da vidite, full inclusive. I OM kafa je pripremila za gošće ove plovidbe, te šminkanje, te friziranje. I vam je to zabavno kad gledate da se vaše supruge doteruju ili kažete, ajde duša požuri. Ajde duša požuri. To me izuzetno nervira, to moram priznati, jer ovaj, gde god da krećemo, znači, konstantno se kasni jedno 40 minuta, jel ne mogu da razumem da se pere kosa pod jedan svaki drugi dan, da. A i da to zauzima, na primer, sat i po je pranje kose. Baš suprotno, ja sam veliki, znači, iznače, fashionofil i ovaj, ja baš, kad moja žena se oblače po pola sata, ali moja žena nije tako, to svoja žena. Moja, da, i mora svako jutro ovaj, isto da se našminka i to traje jedno 30 minuta. A, mislim, pa da bude ne, ali ti spavaš. Pa da, ali nema više to na mene efekta, kako da vam objasnim. Čekaj, a koji ti je optimum za pranje kose, na koliko dana? 7. On se kupa svaki dan, on je ko žena, u stvari se moji sad. Pa, sve zavisi, na 3 bar, mislim, pretjera ga svaki drugi. Koliko se puta tuširaš nedelju, reci? 7, jel tako? Pa jes. Pa jel to sramota za muškarca? Ali ja imam sad protočnu vodu. 7 puta nedeljno, sad ćemo kožu ostaviti. A njega isto nervira to. Ti nervira priprema ženske ili ne? Pa da, kao standardno, mislim.